jesu li dozvoljeni krašovi proizvodi jesti. Krašovi proizvodi i podravkini, svi su halal, ako u njemu nema nešto što je zabranjeno. A ja ne znam stvarno da kažem generalno zabranjeno, dozvoljeno, ne znam ovaj, znači moramo znati za svaki proizvod da li ima nešto što je zabranjeno, a osnova je da je halal. Mislim, krašovi proizvodi su više oni keksi, ali tako, one, nije, nema nešto mesnato, Podravka ima i mesnato, imaju krašovi mesnato nešto, nemaju. Čokolade i tako, a ovi Podravka imaju tako, oni su... Možda se misliš, pošto kraš proizvodi i alkohol. Nema to veze. Da, sam on, ako proizvodi, ako se misli da to je da proizvodi alkohol, pa i Sarajevska pivara proizvodi alkohol i proizvodi ovaj, kiselu vodu. Ali tako, ništa. To je. Ja kupujem od njega halal. On proizdeo halal, proizdi čovjek halal i haram. Čovjek došao na jednom stolu, prodaje jabuke, imamo pored prodaje mošt. Ti kupiš kilu jabuka, da svojim, kao kad uđeš u trgovinu, kad uđeš u, kakva vam je trgovina ovdje? Uđeš u trgovinu i, jel tako, ima tamo odjel jedan, jel tako, za ove što ne spavaju do sabaha, a ima odjel za, da kupiš sebi sireve, ne znam, mlijeko, da se kupiš nešto potrebština, kupiš ono što je halal i izađeš. Tako da nema smetnje, osim da ima nešto što je, jel, zabranjeno. I dovoljno je ono što piše u sastoju. Ne moraš zvati firmu, e, slušajte, Boga se bojite. Ako ste pravi kršćani, budite iskreni. I recite mi, ne šta piše na sastojku, jer toga država ga, zakon ga tereti da piše šta. E sad onako nešto sakrije, Allahu dragi, Allah ne treće čovjeka, mimo njegove mogućnosti, tako?